Welcome to stream, sir. Good game, sir. Čekaj, sto nije četiri tikve. Čekaj, stani u tikvu. Dobro si, Ciljenka. Prijatelj, ćeš uz Maja možda. Treba mi za novine, prijatelj, ćeš uz Maja možda da uđeš. Treba mi za novine, ćeš uz Maja. FM Mission 100 puta 2, hvala ti. Prijatelj, ćeš uz Maja možda. Henry 100 puta 3, hvala. Ajde, prijatelj, Najdorf, Zmaj. Šta ćeš da igraš? Dobro, izvini, Ševeningen. Oprosti, izvini. U srcu mi mesta za još dva života i ljubav. Ovo smo malo prirali. Prijatelji, ovo smo malo prirali, pa je pucalo za sve pare. Ovo smo malo prirali, 10 bali, došlo kao 10 zemlječe i 100. Hvala ti puno zemlječe. Hvala ti za... Čekaj, stani, prebacivke, tu pa tu je. Ne znam kako se to zove kod vas u kraju, kod mene se zove prebacivke. Prijatelji, ovo smo malo prirali, sunce ti je prijateljsko, pa je bila punjena paprika, mnogo brzo. Vidi, ovo, neki tu, da, posebno mesto, hvala ti zemlječe. Čekaj, stani, malo pre sam igrali ovu poziciju. I čovek hoće da ponovi ovu poziciju. D5! E, ovo nismo igrali. Ovo nije fair, sudija! Ovo nisam igrao! Čekaj, stani tu i F4. Čekaj, mora pojedem jedan. Ovo nije fair da odigraš D5. Ovo nije fair. Ovo nismo igrali. Sunce ti poljubim, sudijsko. Ovo nije fair da mi odigraš D5. Čekaj, stani. Moram, ako pojedem ima top D5, tu će da me vodi na more. Moram da se prebacivke, izvini, moram da se prebacivke. Moram da se prebacivke, znaš, nisam, da nije odigrao D5, odigram B4 i onda je u problemu. Znači, samo da nije čovjek odigrao D5, da kažemo, sad je jednaka pozicija, onda bi bio u problemu, i to velikom problemu. Sve četvorice zapalim table. Čekaj, stani više, dakle, dobro? Izbrisam i tako dalje, su došli kao, gde si zemljači? Čekaj, stani tu, čekaj, stani ovde. Čekaj, stani, moram da se prebacim nekako, vidite. Vidi, ovo šta mi radi zemljak, ovo je rešio da me vodi na more, definitivno. Zemljaković je rešio da me odvede na more ovu partisu. Ovde sam slabiji, ne malo, mnogo, priznajem. Priznajem, ovu sam slabiji, mnogo sam slabiji ovde. Pazi, ovu sam mnogo slabiji ovde, sunce ti poljubim. Ne malo, mnogo. Jak mu magarinje ostao. Visi tu i ovo, će da bude baci D1 u kantu. Će vrlo brzo da bude baci D1 u kantu. LF5 i baci mu džubre odmajte. A, takčno tako. Će da bude D1 bacite u kantu, mnogo brzo vidite. I lako me čovjek dobi, pazi, lako me čovjek dobi, što se kaže, nije se nije znoja, dobija partiju, brate. Da li je moguće ovo, brate, mili? Da li je moguće sunce ti poljubim DNA? Da li je moguće? Čekaj, stane, ide, drži vodu dok majster i odu, vete. Daj nekako da se grčim tu pa tu, da nekako stanem lovcem, bar nešto, vete. Bar nešto tu pa tu. Dobro? Bar nešto tu pa tu, daj bar nešto sunce ti poljubim. Bar nešto da ne predam odmah, dobro, tere, vozi dalje, vete. Ali D5, ako stignem, možda znaš da ga čačkam u nekim pozicijama. U nekim pozicijama možda mogu da ga čačkam, možda, rekao sam možda, ajde vidimo. Što mi je D5 da zakucam, 2-4-6, 2-4-6. Dobro, hoće da promenimo dame. Pa ajde, prijatelj, da promenimo dame. 2-4-6, 2-4-6. Ajde, prijatelj, da promenimo dame. Prijatelj, ja sam za i B4, i B4 i C4. Pa prijatelj, bi prebio beli, veruj mi. Veruj mi. Prijatelju, pre bi ovde bio beli, vi ćeš ovde, eti. Punjena paprika, prvi deo, dođi mi Intermajstore, još to volim ove sa titulome. Čekaj, stani, pojedem ovde, eti. Čekaj, stani, pojedem ovde. Čekaj, stani, dvojica i milojica, ću da izađu na vrata, a, prijatelju. Dvojica i milojica, dep! Čekaj, stani, vrati se, ne, no, vrati je. Vidi ovo, eti. Vidi šta nalazi čovečuljak, sunce ti poljubim. Vidi šta nalazi čovečuljak. Drži vodu dok majstori odvete. Kako se kaže to kod vas u kraju? Drži vodu dok majstori odove. Znači, ima i toga. Znači, ima i toga! Pratim B7, prijatelju! Vidi ovo, vidi. Ode mi lanče na vrata, sunce mu zemaljsko! Čekaj, stani ovde. Pratim A6. Pratim A6. Dođi mi Intermajstore! Dođi mi Intermajstore! Sao. Dođi mi Intermajstore, sunce ti Intermajstorsko poljubim ja tvoje. Dođi mi Intermajstore. Ti stani, pretim tu. Ne smiješ da pojedeš? O, to može. To može, ali... Izvini, samo da pitam babu. Izvini, prijatelju, samo babu da pitam. Izvini, prijatelju, samo babu da pitam. I oprosti, izvini, samo babu da pitam. Vidi ovo, vrte. Šta je ovo sunce ti poljubim? Čak i stani, drži vodu, hoću tu da pojedem. Hoću tu da pojedem, nekako da se grčim. Gde nalazi ove likove, ove motive, ideje, planove i tako dalje? Nikad mi neće biti jasne. Dođi, dođi. Dođi, dođi, tvrdo, remi, na pora se spremi. Good game, sir. Viš kako Intermajstor čupa ruku za remi. Dođi mi, Intermajstore, te ja dovatim pa da vidiš je.
Si vidio kako Inter majstor čupa ruku za Remi. Halo, halo, da li se čujemo? Halo, halo. Viš kako Inter, opet ćeš još, izvini malim ti, good game. Viš kako Inter majstor čupa ruku za Remi i to utefteriši. Dođi mi Inter majstore. Dobro, Ljehin, dobro, te ne uzeli, Darkoni. Čupa ruku je, pa čupa ruku je. Vidi ovo, čak i stani šta radiš ti, prijatelju. Lepa zemlja će sve su lepo, čak i stani si 9-6. Si 9-6, prijatelju. LFP takođe, dobro, LG4 takođe. Dobro, čak i stani ovde. Čak i stani ovde. Čak i stani si idejom tu. Čak i stani to mi ideja, dobro, te revozi dalje. Pa sve su lepe. Lepotica grada iz naših vremena. Čekaj. Pojedemo ovde, prijatelju. Prijatelju, pojedemo ovde i ovde, sad ti igraš. Sada ti igraš. Čak i stani na E6, F6, to smo se složili. Dobro, A5, da ti ne dozvolim ovde da me čačkaš. Na E6, opet F6, i to smo se složili. Visibaba.com, gde si zemljači? Čak i rolovano, opet na E6, opet F6. Dobro, ajmo dalje. Dođi mi Inter majstore, joj što volim ove sa titulom. I to imaš pravo da utefterišeš. Utefteriši sa titulom. Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju. Čak i stani tu, pa tu, vrlo bitno polje. Đubri voje, došao kao 10 zemlje, čak i stani, visiš tu, prijatelj. Visiš tu, ko luster u radnji, visiš. Gde ćeš, prijatelju, moj dobri? Čak i stani, ja četvorica, da ti ne dozvolim, naš, prebacivke. Dobro, sad igraš ti. Sada ti igraš, prijatelju. Pratiš nešto u 200, 300, 500 poteza, kao po običaju ništa. Sa idejom F6, naravno. Sa idejom F6, to je F6 išao, dakle. Evo, radim nedelje, ceo dan kao Draksa. Pa, nedelje da se radi. U nedelju moraš da radi, zemljač. Visi tu. Visi tu. Čekaj, stani ovde. Više ne visi tu. A što nisam dama B3? Pa dama B3, Dene. Pa dama B3. Dene, sunce ti, poljevim Dene, dama B3. Stani, pojedem ovde, brate. Pojedem ovde, ćeš da baciš tu džubre, sunce ti, poljevim. Ćeš da baciš tu džubre mnogo brzo. A, nećeš, izvini, šalio sam. Sad ćeš vrlo brzo da baciš. Sad ćeš, prijatelju, vrlo brzo da baciš tu džubre. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Joj, bit će lepa. Utefteriši tamo, ova će da bude lepa. Čekaj, stani tu, prijatelju. Čekaj, stani tu sa idejom, tu je. Čekaj, stani G5. G5, G4, ova se, prijatelju, baci tu kantu. Prijatelju, pa samo to ćušnju kantu. Čekaj, stani ovde ću da stanem, visiš tu, je. Visiš tu, sunce ti poljubim, visiš ko luster u radnji. F3, G3, H3, nikom ništa. Čekaj, stani polako. Čekaj, stani polako. Kako da ga demontiram ovde? Kako da ga demontiram ovde? Sunce mu demontažno. Čekaj, stani, moram da znaš, malo Grčića i Milenka da radi u lica. Malo lica Grčića i Milenka mora da radi. Taj ne visi. Taj, prijatelju, ne visi. Čekaj, kako da ga odvedem na more? F3, G3, H3, F3, može F3. Da li mogu F3? Na G3 imam tu, možda ga čačkam. Dobro, da si prlinio, sunce ti poljubim. Nemate 100 godina. Dobro večer, kako si radiš? Dobro, došao moj kanal. Nadam se da si dobro. Zemljače. Zemljakoviću, moj dobri, nadam se da si dobro. Sunce ti, zemaljsko. Nadam se da si dobro. Čekaj, stani prebacivke. Čekaj, stani prebacivke. Čekaj, stani prebacivke. Čekaj, stani ovog zemljaka, mora da odvedem na more. Te vidiš da stoji ko punjena paprika prvi devet. Čekaj, stani E6, da mu udarim bananama na Franklina ovde jednog. Čekaj, stani, hoću tamo pa vamo, eto. Hoću nekako da ga vodim na more ovde. Kako ovog zemljaka da odvedem na more? Visi tu, visi tu, visi tu. Čekaj, stani, možda tu pa tamo, a? Možda ću tu. Možda ću tu da te čačnem, pazi. Pazi, možda ću, prijatelju, tu da te čačnem. Dobro, ima i toga, znači. ST6, visiš tu. Visiš tu, prijatelju. I to ozbiljno visiš tu. Ozbiljno tu visiš, pazi, dobro. Ej, evo ono dole u kafani, moji drugovi, vino piju i pevaju. Kako si? Pa držim se, nema te, pa nema, brate, drži vodu, tamo, vamo. Ma ne pitaj ništa, luda kuća, brate. Ma ne pitaj ništa, luda kuća. Ne pitaj ništa, prijatelji, luda kuća. Čekaj, stani polako, samo polako. Top F4, LF4, top F4. Na top F4, top F4. Visi tu, visi. No ništa će ti igraš, treba mi za novine. Nema, zemljače, vidiš da sam ostareo, vidiš da sam propao, vidiš da mi čovjek beži sa lopati se. Pojedemo ovde, sunce ti poljubi. Čekaj, stani, pojedemo ovde. Čekaj, stani, prijatelju, pojedemo ovde, pa ti dokaži mi da si šarmantan, dokaži mi da si galantan. Čekaj, stani ovde, naš G4 možda, tu ne možda pojedeš, još uvek. Prijatelju, ova se neće završiti, remi i jem, pazi šta ti deki kaže. Pazi šta radiš.
dođi mi Inter majstore. Čekaj, isto ni povedem ovde, prijatelju, visiš ovde. Prijatelju, visiš ovde. Prijatelju, visiš ovde. Prijatelju, visiš ko luster u radnje. Znači, ja sam dva. Čekaj, stani, dubacim jedan među. Čekaj, stani, prijatelju, dubacim jedan među. Jedan među dok si u kafani. Jedan među dok si u kafani isi. Good game, sir. Pa ima dame F1. Nisam mogao, zato što ima dame F1. A sad možda baci u kantu. Sad ćete bude kante, kante, kante na prodaju, kante, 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 kante na prodaju, kante, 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 kante. Znači, pa dođi kod Ekija, sunce ti poljevim, te ja dovatim na podešće vapa, pa da vidiš ti kako je. Čekaj, stani, prijatelju, mene su učili kad ti jači menja i sreti. Mene su učili, prijatelju, ovde, ne, da će sunce ti na Vasocko. Evo me ovde, sad igramo dalje. Sad igraj ti, ja ću da pevam, igraj prijatelju moj Inter majstore, još to volim ove sa titulom, good game sam, dođi mi zemlječe sa titulom.